nije potrebno ulaziti u religiju sa stanovišta preke potrebe objašnjavanja najtežih verskih pitanja i nedoumica u religiji. Poenta je u stvari da religija je u to vreme kada su se određene vere pojavljivale, njihov zadatak, konkretno judaizma, je bio da se uspostavi jedan kodeks ponašanja, da se napravi jedan prvi zakon ljudskog ponašanja, šta se sme raditi, a šta ne sme. Tako gledano, svi ti metafizički principi o kojima mi sad ovde pričamo imaju vrlo praktičnu primjenu. To se lepo svede na 10 Božjih zapovesti, koje ljudskom umu u to vreme su bili sasvim dovoljni. Šta sme da se radi, šta ne sme, jer bez toga mi smo divljaci. Izađemo na ulicu, neko će nas ubiti, opljačkati, šta god, nismo bezbedni. Zato se uzimaju ta neka vrhunska i teška pitanja i svode se na vrlo jednostavna pravila ponašanja, etiku, koja treba ljude da ukroti. Sada, kada govorimo o tim zapovestima, u hrišćanstvu je to poznato kao 10 Božjih zapovesti. Gledano i sa stanovišta judaizma ima 613 zapovesti. Gde, naravno, to sada nije direktno primenljivo, jer to zahteva postojanje jevrejskog hrama, gde bi se određene stvari, gde bi imali određenu ritualnu primjenu. Koliko tu otpada? Pa tu otpada, ja mislim da je danas, može da se svede da je to aktualno možda otprilike 200 zapovesti, malo preko 200, koje mogu da se praktikuju bez hrama, da. Ali je specifično za celu tu ideju sa zapovestima da postoji 3 tipa zapovesti u judaizmu. To su zapovesti koje su afirmativne, to jest pozitivne zapovesti, gde se govori šta treba raditi i kako se treba ponašati. Postoje negativne zapovesti koje govore šta ne treba raditi i šta se ne sme raditi, znači da se ne ubije i sve što uključuje negaciju. Ali postoji i treći tip zapovesti koje nemaju logičko objašnjenje. I zato što nemaju logičko objašnjenje, jednostavno je pravilo da one moraju biti prihvaćene. Takve kakve su i moraju biti implementirane u ljudsko ponašanje. Na primjer, zabrana konzumiranja svinjskog mesa ili mešanja mesa i mleka. Tu mi ne možemo da kažemo zašto je ta zapovest data, ali moramo poštovati zato što je ona jedna od zapovesti. Naravno, tu može da se izvede i vrlo logičan zaključak zašto ne treba jesti meso ili mešati, jer sredina u kojoj je nastala ta religija je klimatski jako topla i to jednostavno može da se svede na neka pravila kako da preživimo u takvim okolnostima, šta konzumirati, šta ne konzumirati. Sad, vremenom te zapovesti se produbljuju, ljudi tumače to na određene načine i to onda se vremenom produbljuje i kroz misticizam to poprima jedan duboki i suštinski oblik.